kako si ti... Evo ovako, ovako da sada snimimo, sad ne može više bude ometanja, kaži mi... Ne treba mi, hvala puno. Znači, koja je fora sa YouTube-om, imaš sliku, Facebook. Nemaš ton? Šta god pa bilo? Pa ne, pa mislim, live zvaničan, oca Antonija na kanalu, radio se preko aplikacije Restream, gde su nekim metodama uticali na ton, znači blokirali su ton, a meni su na Facebooku blokirali live minut pred govor oca Antona. Dobro, kako otprilike misliš, šta se sada desilo, ovo je zanimljivo, ja prvi put isto koji pratio ci vidim, šta se desilo sad sa tvojom kamerom? Uključio si sve i... A 20 minuta smo snimali i onda minut pred Antonijev govor, ugasili su live. To se dešava kad su telefonija, pogotovo moji, pod dobro. Protivzakonitom observacijom, prisluškivanjem, i onda se telefoni pregrijavaju dodatno. Nemoj da pričaš. Da. I onda prvo šta ti rade, ugase ti Wi-Fi i mobilne podatke, ostaneš bez interneta. A ne može to? Kako ne može? Pa evo, to si, da, to si pa i snimio ti. Pa čekaj ti, pa pa to si snimio ti sa tvojim. Da. Ono belo obaveštenje. Da, a ne, zbog grejanja su kao fora grejanja. Da, kao pregreva se telefon, ugasi ti odmah Wi-Fi i mobilne podatke. Jel ti nov telefon, majko? Nov. Jak? Ma, gledaj. Pa onda... Sad ću ti objasniti. Pričaj, pričaj. Ajde, zanimljivo, jako. Jako i god telefon da koristi. Okej. Okay. Čak smo i eksperimentisali sa tuđim profilima gde damo administratorska prava. Dobro, dobro, dobro. Da oni u tim nekim situacijama kojima njima odgovaraju da rade protivzakonito tu obstrukciju. Okej, okay, okej. Okay. Znači da verovatno imaju neke mere i metode kako se dovijaju, ali sve to rade protivzakonito. Znači, i zato smo i sad pod nekom vrstom blokade i to otprilike vidjet ću sad za sat vremena da li ću moći da pokrenem live ponovno. Mislim, to se nama dešava baš učestalo. I pogotovo nam se dešava kad smo ispred predsjedništva, to nam je hit. Da vidiš u Knez Mihajlu, kad uđeš, onda nema signala. U Knez Mihajlu nema signala. Klasično, veze sa mobilnim telefonom, uređajem i njegovim performansama. Zato što evo, pre neki dan kad sam snimao nešto oko prljavih znački. Dobro. A vezano za neke starešine iz beogradskog MUP-a, to jest vrha beogradske policije. Znači, trajao mi je live nekih, ne znam, mnogo je minut, da kažem. I samo mi izašlo obaveštenje, vaš live je blokiran. Nema muzike, nema ničega. Otvoreno. Do. Otvoreno, bez blama. Bez blama, znači nema mogućnost, nije bilo muzike, nema autorskih prava, nema ničega. Wow. Tako da... Ništa, ljudi, evo, koliko vi znate, znam i ja. Hvala ti puno. Ništa. Praktikujte, evo, ljudi koji rade to pred nekom live streaming, da resetujete telefon, to ja redovno radim, ali očigledno da, koliko meni je to uspešno da resetujem, toliko i oni mogu opet da obstruišu istinu, eto. Hvala ti puno.